Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam sjajan kolač sa kandiranim voćem. Ovo je jedan od onih kolača koji se brzo spremaju, a još brže pojedu. Pa hajde da ga brzo napravimo zajedno. 4 bjelanca ćemo da izlupamo sa 150 grama šećera. Ali prvo ćemo da izlupamo samo bjelanca, a onda ću šećer da dodajem malo po malo. Kada sam izlupala bjelanca sa šećerom, dodaću žumanca. Dodaću sok od jedne pomoranđe, isto i koricu. I dodajem jedan prašak za pecivo, jedan vanilin šećer i jednu kesicu cimeta. I to ću lagano da promešam. Zatim dodajem 500 grama brašna, malo po malo. Dobili ste sada jednu gustu smesu i njoj ćemo dodati 200 grama otopljenog margarina i dodajem 200 ml mlijeka. I sad ću lepo sve to da izradim. Kada ste dobili ovako jednu gustu masu, prebacit ćemo je u pleh za pečenje koji sam naravno prethodno podmazala sa malo margarina i brašna. Možete naravno da stavite i papir za pečenje, ali ja volim kada pravim ovakvu vrstu kolača, volim pleh da podmažem na najklasičniji način. Poravnajte površinu kolača. Ne mora da bude skroz baš ravna, ali čisto malo. I onda uzmite 200 grama raznog kandiranog voća. Evo pogledajte, ja imam ovde baš svašta nešto. I to ćemo da stavimo ovako od gore. Ovo će voće propasti tokom pečenja na dole, tako da će biti taman kako treba. Ono što ću da uradim je samo malkice ću ovako da ga pritisnem, ali svakako tokom pečenja ono će lepo proći kroz ceo ovaj kolač. Revnu sam ugrijala na 180 stepeni i pečem kolač nekih 50 minuta. Je gotov, pogledajte samo kako je lijep. Sad ćemo samo još da napravimo glazuru od bjelanaca, prah šećera i malo limuna. Jedno bjelance ću blago izmuti sa viškom. Pripremila sam 200 grama prah šećera i sad ću ovo blago umućene bjelance da pomešam lagano sa prah šećerom. I dodat ću sok od recimo 1/4 limuna. Ako vam bude previše gusto, dodate još malo soka od limuna i to je to. Treba da dobijemo jednu gustu smesu sa kojom ćemo da prelijemo ovaj kolač. Evo možete da vidite kakva vam je u stvari gustina. Prilično gusto, ali kad budete premazali kolač, ona će taman da lepo padne preko celog kolača. I sad ćemo sa tom glazurom da premažemo ceo kolač.